Ja se samo sjećam da je mene moja sadašnja kuma koja je potencirala taj dan kad su oni igrali turnir da odem na tu utakmicu, jer ja stvarno sport kao sport generalno, ja jedva i svoje pratim, a kamoli tuđe. Da gledamo tu utakmicu, ja kažem, gde ćeš me na mušku odbojku, mene stvarno to, mislim, volim da pogledam kad je nešto kvalitetno, ali sad oni igraju neki turnir što nije mi bilo iskreno nešto zanimljivo i nisam bila oduševljena i ona, ajde, otišli smo i eto, i taj deo se isto uklapa u celu tu priču kako je sve počelo. Verovatno da nisam otišla, možda se nikad ne bi ni čuli posle toga. Ne znam.